Mihajlo slavi Novu godinu. I svi klinci ovde koji su bili slavili su Novu godinu tako što su napravili haos. Ovo vidite iz priloženog haos. Da. Skidali su balone sa zidova i plafona, ukrase razne, skidali cipele, razbacali automobilčiće, skidali ukrasa jelke i kako svašta su radili. I oca je slagao automobile, da, to je njegov vozić. A tati sam isto napisala poruku, tata, vidimo se Lučko moja u četvrtak na dalmatinskom ručku, a tato mi odgovara, kakav ručak, jel ti znaš kako ti je stanje u kući, kaže. On mi ništa nije rekao. I ja došla ovdje, znači nije jedna kaša, jedna više haos, hoću ujutru kafu da skuvam, nemam čime da skuvam kafu, strašno, jedva sam izbunarila ono kuvalo plastično onako, pa tražim šolju, to je haos, to je bilo sve od naslada, od prašlja kako je to ovdje burgijana. Ti si došla na gotovo. Jo, na gotovo, to je bilo, znači, ovo... Posle 11. septembra, ono, World Trade Center, tako se meni čini. Ali traži. Da ste sve završili, izravirane? Znaš kako je, to ona kaže, ali sve to što je kad je ona došla, znači nije bilo okrečeno. I nije bila objesana prašina. Ma daj, Đorđe, sve je bilo, kuhinja je bila tamo. Ali je bilo gotovo, nije bilo radova više, razumiješ? Ali ne znaš ti izvireš gdje ti je dupe, gdje ti je glava, sa proštenje ne znaš gaće gdje su ti čovječe, ne znaš ni... A znaš kako je bilo pre toga kad sam ja recimo... Mala Sofija spava, ona je nešto spala pre ponoći, čini mi se, nije mogla više da izdrži. A moji banditosi čini veseli. Ovdje kompletno je sve skidana košuljica. Znači sve je skidana košuljica, ja sam 2 kamiona šuta izvedio. Šta ti majke ti ručkaš? I 2 kamiona su materijala došli da mi stave novu košuljicu. Šta je on stavio? Znaš, to su ona kolegica Grune istrese onaj, znaš, malter pa košuljicu pravi haravna, pa sam ja to zalivo pa. A sve mora biti prazno ovo. Kad praviš to, nema ništa, ne treba biti ovdje. Ja sam milion puta sve to sam, ovo ima tako da. Samo da snimim klince. A ova ekipa se ovde baš dobro zabavlja. Da, oni stalno nešto slažu, sklapaju, rasklapaju, razbacuju, sređuju, uređaju. I tako, posla ima preko glave. Da, i vole avione. Avione sa krilima, zuu, avion, zuu. A mali Branko i Ilija, šta oni vole? Ratnike. Koji su to ratnici? Ti se plašiš da bi... Jesu to gusari i mornari? To je pravi gusarski brod. Je li tako? Daj mi ga. Nije. Jeste. Branko, je to gusarski brod? Da. Zašto? Ne, ti ne možeš. Vidi. Ti kuliraš. Lako ti. Ma te da, uhvatite se. Ti ono mene vidiš. Ej, prijatelj, da li si dobro? Nisam dobro. A vidi ko me ljubio. Ko me ljubio.
Ovdje spala mala beba, nećemo je dirati.